dobro večer svim prisutnim i zaista čast je biti ovdje u društvu ovako lepih muškaraca, ovako lepih žena. I ne znam da li je to zato što se ja družim sa dosta muškaraca, pa i ja ću večeras progovoriti muškim glasom. Započeo sam priču, madam, u salonu elitnog društva sa oficirskom kapom pod miškom, u stavu mirno. Spustio sam ruku na vas neprivatno. Drhtali ste poput lastinog repa na vetru, skriveni za lepeze pogleda radoznalog sveta, stisnutog struka i bujnih grudi. Zastajao mi je dah dok plenili ste mirnoćom. Penušao se šampanac oko nas i žagor ljudi odvlačio pažnju, ali ja sam vas živeo ponosan na stav da to nije to, da ne osjećam ništa, da ne poznajemo se dovoljno, da nisam slobodan, da u službi sam vam zakočan do grla probušenih reči. Kada vam je skliznuo plašt, na trepavicama imali ste snove, na usnama ukuzine, na obrazima samo senku šešira, a ja imao sam poljubce na vašem vratu i ceo svet kraj vas, madam. Naučio sam o tebi kada nisam mogao da dignem ruke i bacim preko ramena godine čekanja na boljeg sebe. Na vreme sam nažuljao kolena. Lud da iskušavam strpljenje, poklekao sam da ne bih ustao, od slika većih od sebe da ne bih odustao. U borbi i slobodi mnogo sam čitao i ćutao, dok sam se preslišavao gde sam pogrešio, gde sam skrenuo na putu pravednika. A sada, saznanjem da nisam uspeo u nameri da amputiram sebe, društvo sam zamrzeo, sve oko sebe pokvario jer nisam za Boga dostojan da kleknem. Kako da pravdam postojanje, strast i gostinju što prosi rukom ispred sebe na pijadastalu gladnih? Kako da pravdam žeđ, izvorište nepreslušnih želja, očima jadnih za svet? O umetnosti, hvala.